Idemo. Gdje je otac? Ćao. Od ti kući sada? Koja vožnja? Kad dođeš još kući? Sad? Ja. A ja idem sa kuće. Sve ovo ćeš mi dati. Znam šta je. To je dezinfekcija? Ja. Drži se. Ovo bravo, ja sam bio na kuku. Ti ga drži. Da mi se ne slepetaš? Pa ja, još treba u vodu da uđe. Drži se mene za koljena. Gdje je ostavio ovdje? U Oraš, na Antonović. Sad došao, da ne znam da Zašto je tamo stavio to? Zašto je tamo stavio to? Pa dječim šta? Pa ja došao... Koliko je ovo duboko? Zajedno mi pokaže put. Ovdje ima riba i zmija. Je tu samo čista voda pa da se može plivati. Neće, ja te moram tvojiti kada vamo, da vam ja istovarim. Koga što još gore biti? Ja, ako moraš digni još gore. Sada ovdje ima kanal, sada ja moram pola. Sada je trećiš na ulaz, ja na ulaz, ja. Mi moramo ići Aj, svetak ti bone. prišao blizu, nemoj motati ovdje. Ovdje ti Pavu, da nije dublje. Tu smo tu. Ja zbučnem ništa. Znam ja plivat, djed Roka. Ali nije baš možda da plivaj. Čekaj, ići ja pređi. Samo. Drži se za sama. Drži se. Ići ja pređi. Eto, i ja. Kanal neki ima. Ima kanal ovdje. Tu je negdje, kad zaroneš. Ne bi Pavu, Bogom, bolje. Da Pavu ne ugasi. Ugasi Ne, vama je sigurno. plitko, vama more. Vidim ja kako je to plitko kod njija. More. A digni se gore, ajde digni se gore, ja ću učan. Zašto A vi ste da dublji nego inače ovdje. Baš? radi čega da se pokvasi? Ankica skače u more. Bićeš na internetu, ne brini se. Sve Ja vas. snimam ništa. Šta se dereš, šta je stala ko žandar tu? Ko žandar stala. Bićete u novina. Ajde lijepo i to da se vidi. Koji put dojde ja nisam tu. Ja. Ali sad dolazim u čamcu. Ja sam domaćila. Nisam nikad imala ovako vožnju.